Mi imamo odličnu zemlju. Zaista, Srbija je bogata. Poljoprivreda, ponovit ću, zapošljava najveći broj ljudi. I s druge strane, šansa da imamo plodnu zemlju. To smo dobili od Gospoda. Nije to ničija očevina da on može da je prodaje i da je dozvoljava prodaju strancima. Nema prodaje zemlje strancima. Ja ću ponoviti. Mi treba, ljudi, pametna Evropska unija. Ne postoji niko sposobniji od njih. Ja moram da priznam. Pameti su za sebe. I mi treba da učimo od njih. U politici često, pogotovo u Evropskoj uniji, govore jedno, rade drugo. E mi ne treba da ih slušamo šta nam govore, već treba da radimo ono što oni rade. I verujte mi, ne postoji veći Evropejac od mene i od nas ovde. Jer mi nećemo da slušamo šta nam Evropa govori, već hoćemo da budemo kao Evropska unija. Nećemo da budemo članica Evropske unije, već da budemo uređeni kao oni. Da imamo institucije sistema koje rade, ne da odlučuje par ljudi o svemu što se dešava, da volimo svoju zemlju, da je čuvamo i da je ne prodajemo strancima.